Već petu godinu za redom Jelašnička klisura postaje trkački poligon. Avanturisti iz zemlje i iz inostranstva dolaze na MACE, avanturističku trku sa izazovnim i veoma atraktivnim preprekama u vidu blata, vode, bodljikave žice, cevi i guma. U samoj trci, lepotama Jelašničke klisure, ali i avanturističkom stilu života, razgovaram sa organizatorkom Milicom Tubin iz beogradskog kluba Trajk. Dobrodošli u emisiju 15 minuta. Dobar dan, bolje vas našli. Hvala na pozivu. Ovo dobrodošli odnosi se pre svega na emisiju, zato što je Jelašnička klisura, kao što ste već rekli, vaš dom. Odakle ta bliskost i čime vas je prosto očarala klisura? Pa mi smo pre svega kao sportski klub Tribe, sportski penjači. Tako da mi već 20 godina dolazimo u Jelašničku klisuru kao najveće sportsko penjalište u Srbiji. On ima preko 300 smerova i mi sigurno nekih 20-ak do 30 puta posećamo Jelašničku klisuru. I prosto oduševljeni poligonom pre svega i za sportsko penjanje, a i trkači smo, da kažemo rekreativci. Hteli smo da ponudimo i nešto što Jelašnica stvarno i zaslužuje, a to je još jedan način upražnjavanja njenih lepota i prirode. Kako ste stigli prvi put do Jelašnice? Prvi put, naravno, preko sportskog penjanja. Imala sam, da kažem, priliku da počnem da se bavim outdoor aktivnostima kao pasija, jer mi se prosto provukla kroz život i imala sam priliku pre nekih 7 godina prvi put da dođem u Jelašnicu i naravno oduševila sam se, zaljubila sam se. Eto, što ja kažem, doživjela sam renesansu. To je nešto što stvarno čovek bi trebalo da doživi, proživi i da joj se stalno vraća. Kako da ona postane dom avanturista češće od jednom godišnje, koliko vi organizujete trku? Pa pre svega da dođu na trku. Ovakve manifestacije postoje da bi se ljudi upoznali sa terenom i sa poligonom i samim tim sa prirodnim bogatstvima. A naravno mogu i da pokušaju da se bave sportskim penjanjem preko različitih sportskih klubova. A naravno, Jelašnica je odlična i za planinarenje, za pešačenje, za uživanje i prosto prebivalište. Vi ne morate u njoj da se bavite nekom aktivnosti. Prosto možete da dođete i prosto da iskoristite jedan svoj lep dan uživajući u klisuri. Ovde ste petu godinu za redom. Kako su vas prihvatili meštani i da li se njihov odnos prema vama na neki način menjao? Imate li veću pažnju možda njihovu? Mi smo pre svega imali podršku porodice Pavlovića koja nam je izašla u susret jer je ona bila naš dom i ugostila nas je kao sportske penjače. Mi smo onda kroz sportsko penjanje i upoznali celu zajednicu Jelašničke klisure i Jelašnice i lepo reaguju na nas i mi na njih i za sada ta ljubav i postoji i zbog takvih, da kažemo, odnosa ovakva jedna manifestacija i postoji i uspešna. Prethodnih godina ste apelovali na ljude da ostave klisuru onako kako su je našli. Ove godine idete korak dalje, tu je veliko čišćenje. Koliko je teško trčati jednog dana 15 km, a onda sledećeg više sati čistiti reku? Pa ja mislim da nije teško, zato što organizatori Trash Hero, koji prosto su ponudili da na ovakvom jednom događaju i organizuju zajedno sa nama čišćenje Jelašničke klisure, trenutno trči. Tako da oni kao organizatori upražnjavaju Jelašnicu i kao trkači, a dan posle kao prosto neko ko voli prirodi i koji želi da pokaže da ipak mi možemo Jelašnicu i da očistimo i da ona jednostavno postane bolja i čistija. Iz godine u godinu broj učesnika se drastično povećava. Šta mislite, šta privlači toliko ljudi? Zabava, izazov, avantura, samo prevazilaženje ili možda nešto peto? Mislim da je to kombinacija. Kombinacija svega toga. Jedna stvar ne može da uspe ako samo jedna stvar vodi čoveka. Ovo je stvarno širok spektar ljudi različitih interesovanja. Ja sam i napomenula da tu dolazi i padobranci, i majori, ultramaratonci, maratonci, planinari, sportski penjači. Tako da svi oni
su tu da bi delili jednu strast kao što je The Maze, nešto što smo mi njima, da kažemo, ponudili i oni nam se uvek vraćaju upravo zbog svih tih stvari koje kombinuje The Maze. Znači, to nije samo čišćenje, to nije samo trčanje, to nije samo sportsko penjenje, to je kombinacija svega toga. Je li više stvar u povezivanju drugih ili ipak sebe? Mislim da je, opet moram da kažem, kombinacija. Ima ovde i profesionalnih trkača, a ima neko ko je ovde došao prvi put na kampovanje i ne zna šta ga je, ne zna šta ga je snašlo, ni na šta je pristao. Tako da ima eksperimentisanja, ima neko ko stvarno želi da da svoj maksimum i da pobedi sebe. Ovde je jaka konkurencija iz godine u godinu, nama se trkači non stop, da kažemo, utrkuju ko će da pobedi i mislim da je sve, kombinacija. Znači ima i dobrih trkača i neko ko prvi put proba, tako da vraćaju nam se, vole nas, a i mi njih. Da se vratimo na početak. Jeste li u tom trenutku, prve godine kada ste organizovali Maze, biste li mogli da zamislite da će to ovoliko da poraste, ovoliko ljudi da imate sa raznih strana sveta? Pa mi nikada nismo išli sa ciljem da to bude velika trka. To se prosto tako desilo. Mi smo ušli punim srcem, punog entuzijazma i hteli smo da pravimo trku koju smo mi hteli da trčimo. Znači, nešto što mi kao trkači imamo mnogo dobar pogled na to šta jednom trkaču treba. I onda smo tim pristupom pokušali da organizujemo ovakvu jednu trku. I mislim da je to dobar recept, da uđete u ulogu trkača i da napravite trku za vas. Onako idealnu trku kako bi ona trebalo da izgleda. Poznato je koliko vodite računa o tome da prepreke ostanu tajnost. Ja sam čak nekom ispričao da se jedne godine saznalo kakve su prepreke i gde pa ste vi noć pred stazu ih izmeštali. Jeste. Sad su svi otišli na cilj, neki su se i vratili. Jel možete sad da nam otkrijete na kakve ste ih muke stavili ove godine? Pa recimo da je ove godine smo osposobili bazen koji je, znači imali smo prošle godine dve prepreke sa vodom, to jeste duboka, veća količina vode. Ove godine smo im baš, neću da kažem napakostili, ali smo im onako zamrsili račune, tako da smo pokušali da taj bazen iskoristimo maksimalno. Znači, to nije da vi samo uđete u bazen i preplivate, nego to postoje gume i kroz koje vi morate da prođete, pa da zaronite, pa da ponovo prođete, pa onda treba da se provučete kroz mrežu koja se nalazi na bazenu. I to je samo jedna prepreka. Onda ne može da zamislite kakav je dalji spektar prepreka. Da kažemo da moraju ljudi da se provlače kroz gume, ne mogu da podignu na ramena, rančevi su im tu, pa onda jedni druge podržavaju. Tako da prepreke se prave u zavisnosti, moram priznati, i od vremenskih prilika. Tako da mi uvek kombinujemo upravo to iz vizure i perspektive jednog trkača. Ukoliko je prevelika, to je previsoka temperatura, mi prosto i trkaču izlazimo u susret da mu bude prijatno, da prosto ga toplota ne pojede, da mu ne uzme energiju, nego da se oseti osveženo i da može da da svoj maksimum. Tako da u zavisnosti od toga mi i prilagođavamo trke. To je upravo komentar koji sam ja čula od jednog trkača, odnosno da su prepreke nekako osmišljene kao da ste im u glavi. Pa. Ono što bi oni zapravo voljeli u tom trenutku. To vam je sistem, a koliko vremena vam je potrebno da osmislite prepreke? Pa istog trenutka kada se završi ova trka, Nemanji Čizmiću padaju sulude ideje, to je inače direktor i inicijator, da kažemo, Tribe Trailsa, tako da on je poprilično maštovit dečko i verujte mi, vi ne biste mogli da zamislite šta njemu sve padne na pamet. U toku same prepreke to se i menja, tako da se prilagođava upravo ambijentu, jelašničkoj klisuri, trkačima i njegove maštovitosti. I onda dobijemo neki recept stvarno trke koju bi svaki trkač voleo da poželi da istrči. Staza je dugačka 15 km. Tako je. Je li dovoljan samo avanturistički duh da se neko prijavi ili je opet potrebna određena priprema, kondicija?
Ja kao trkač mogu da vam kažem da uvek kada su zahtevne trke u pitanju, bolje je da se trkač pripremi. Biće mu prosto lakše da uživa u samim preprekama, ali ima i posebna draž probati nešto novo, interesantno. Ja, na primjer, kada sam trčala trku sa preprekama, nisam bila dovoljno fizički pripremljena i ni jednog trenutka nisam se pokajala što sam krenula u takav izazov. Tako da, u zavisnosti od vaših afiniteta i uopšte mogućnosti i eksperimentisanje i probanje nečeg novog, bih se usudila da tako nešto i uradim. Jer zašto da ne? Jednom se živi, zašto ne probate? Pa nema veze, uspete, nekad prođete prepreku, nekad ne prođete, imate zamensku vežbu. Ja sam pre za to da čovek uvek proba i izazove sebe na crtu, pa šta bude. Skyline, parkour, longboard, prilično su nepoznanice, ja bih rekla, dobrom jednom delu ljudi. A to su upravo discipline kojima se bavi vaš klub. Kako biste laiku objasnili šta je to što vi radite? Jel se to svrstava u outdoor sportove, adrenalinske, ekstremne možda? Ja bih to svrstala u outdoor sportove. Ništa nije toliki adrenalin i toliko ekstremno da bi zvučalo i paralo ušima. To su sportovi koji najviše vežbaju prvenstveno vaš um i telo. Izazovu vas na pravi način. Izazovu ono najlepše u vama, ali i ono što nikad ne biste prepoznali. Tako da bi trebalo da probate, to su u pitanju balansi, pokušaj otklanjanja straha od visine, tako neki izazovi koji nisu vam toliko pristupačni, ali nisu ekstremni ni približno onoliko koliko vi mislite. Tako da bih ja njih svrstala u outdoor sportove i nešto što bi definitivno trebalo ljudi da probaju. Možete da nam pojasnite malo bliže šta je skyline, šta je parkour? Skyline, to je slackline, slackline, mislite na slackline, to je balansiranje na traci. Postoji slackline i highline, znači razvuče se jedna, da kažemo, gurtna, u zavisnosti, da kažemo, koje discipline u pitanju, možete da uzmete dva drveta ili prosto nešto što može da zategne tu traku i vašim balansom i snalaženjem u prostoru i gubitkom tijela na neki način pod nogama, jer ipak je u pitanju propriocepcija, znači prosto nije vam, noga vam nije fiksirana, vi pokušavate na neki način da izbalansirate i da se krećete po toj traci. To postaje naravno veći izazov ukoliko je ta traka postavljena na veću visinu. A samim tim, naravno, vi ste obezbeđeni određenom opremom da se ne povredite. Ukoliko padnete, vi prosto lebdite u vazduhu, znači nikakvi padovi nisu i prosto povrede moguće, ali je samim tim disciplina i teža. Tako da što se tiče slacklinea, u pitanju je balansiranje na traci. Što se tiče longboarda, to je poboljšana verzija, da kažemo, skateboarda. U pitanju je razvijanje većih brzina na, da kažemo, dasci, gde vi kruzujete, to jest prolazite kroz asfaltne delove puta, gde prosto prilagođavate brzinu vašim sposobnostima. Tako da je to na neki način, eto, da kažemo, poboljšana verzija skateboarda. I rekli ste parkour. Parkour je, da kažemo, pokušaj, gimnastičarski pokušaj i skokovi u urbanoj sredini. Ne mora da bude urbana, ali tu ima najčešće stepenica, gelendera, zgrada, nešto gde ljudsko telo može da skače, preskače i tako dalje. Tako da, eto, to su neke tri discipline koje bi mogle da zazvuče interesantno vašim slušalcima, pa da probaju. Bukvalan prevod naziva vaše kluba je pleme. Na šta se to pre svega odnosi? Na neko zajedništvo, način života možda, odnos unutar kluba? Pa pleme je porodica. Pleme je porodica, pleme je ljubav, pleme je nešto što smo mi gradili već 20 godina. I ovo su rezultati. Eto, to samo mogu da vam kažem. Znači, kompaktna, konkretna zajednica koja podržava jedne druge, koja je tu i kada se nešto dobro i loše desi. Mi svi slavimo rođendane zajedno, družimo se, pravimo žurke, idemo na mora, letovanja, zimovanja, skijanja, penjanja, tako da, eto, to vam je to.
Osim spavanja u šatorima i staze koja je cijela po veoma malo istraženim predjelima, imate žurku u pećini, pobednici se umjesto podijuma penju na steno. Može li se u tom nekom domenu odnose prema prirodi reći da ste vi moderni hipici? Pa zašto da ne? Ako žele ljudi da nas svrstaju u taj, da kažemo, u taj kalup, prosto taj pojam, zašto da ne? Mi bismo voljeli da što više ljudi boravi u prirodi, da čuvamo prirodu, da se brinemo o njoj, da upražnjavamo sve više. Naravno, nije samo to najbitnije u životu, ali dosta hrani i leči dušu. Tako da možete, neću kažem sve probleme da rešite, ali možete mnogo dobrom energijom da se napojite i da prosto bude izvučeno najbolje iz vas. I za kraj, vi ste klub iz Beograda. U Nišu, ako se ne varam, nema kluba koji objedinjuje toliko disciplina. Šta da rade ljudi iz ovih krajeva koji bi volili da se oprobaju ili možda i da se bave nečim takvim? Pa u krajnjoj liniji mogu da osnuju klub, zašto da ne? Mi smo tu da im pomognemo, možemo da ih uputimo. Niš nije toliko nije toliko dalek, a ni Beograd, to je samo 3 sata. Tako da smo mi uvek raspoloženi da na bilo koji način oformimo zajednicu u Nišu, zašto da ne, ili bilo gde u Srbiji, da se ta zajednica sve više širi, pa samim tim zašto pleme da bude po cijeloj Srbiji, što da ne. Mi smo uvek da podržimo bilo kakav projekat, da ih uputimo, da ih formišemo, da organizujemo kurseve, da obučimo ljude i samim tim onda i oni sami mogu da delaju. Hvala vam mnogo na gostovanju. Nema na čemu, hvala Milice. Moje ime je Milica Jovanović, a vi ste gledali emisiju 15 minuta.